Sad ćete legnete da zajedno spavate. Dobro, ja još, ja sam pored njega, brate, ja znam kako on ume da se napije, brate. Nije, čoveče, ne pravi scena. Alo, nemoj, eto, šta će ti kada preko mesti? Ja sam Kija, lepo. Čekaj, ostaje sa Kijom, pošto... Kako loša će me igra? Od Kije, pošto je ostao same palo nesu. Alo, gajem ga danima šta radi. Te držiš pa ne vode, jebota, šta čekam? Pošto se doktorka uprašao jer je palo nesu. Ja radim nešto. Brate, da, ja sam čuo, da, doktorka. To je, da, mislim, ja mogu ti... Ovdje li je kod doktora, šta ti je? Kako je onda postala sama doktorka? Pa sama s doktorkom. Jana, ne mogu biti... Jana! Pazi, Miki, kje je pričio? Miki! Seri se!